Će ti završava preko Cace, Bulićeve, Kjeve, kombinaciju za pare, a posljednja žena na planeti koja će te ušemljivati na bilo koji način vezano za fudbal je također Ana Ćurčić. Jer Ana Ćurčić da imala te kombinacije, ne bi Aca Bulić prodavao njenog hipotetičkog zeta. Nego bi sama završila. Apsolutno jeboter, ona je žena u fudbalu jebalo mater. A čekaj, da te pitam, Milena, ako si rekla da dok je Zvezdan bio u zatvoru, da je u Anin stan, kada su muškarci u pitanju, mogao da uđe samo tvoj bivši muž, tvoj brat sa kojim se ispostavilo po tvojoj priči da su oni imali nešto, apsolutno. I Anin Zet. Kako je Nikola apsolutno. Lakić ušao u taj top 3, odnosno 4, u Final 4 i postao nikako. Nekako privilegovan da se nikako. Tamo rađe? Evo, ja bih voljela da ga pitaš kako je stan unutra izgledao. Jer ja, sve jedan stan u kome je Ana živela, znam na pamet, od boja zidova preko garnitura, jer Ana je vrlo specifična po nekim stvarima vezano po za stan. Da. Jeste, po enterijeru, koji nikad nigde nije bio isti. Ana kad je ulazila u stan, dizala je podove i plafone. Nek mi opiše jedan detalj iz stana bilo koji, pa čak i boju vrata. Stan koji navodi, zgradu koju navodi, druže, znači, ti da pitaš malo okolo po Novom Beogradu, nekog pobliže ako znaš, svako će ti reći tu zgradu gde je Ana živela nekoliko godina sa svojim bivšim mužem stan i danas postoji, bivši muž i dalje tamo žive i živi jedino deca povremeno odlaze kod njega. Majka živi na potpuno drugom mestu, majka uopšte nije tako olako dostupna, niti je Ana neko ko upoznaje bilo koga sa nekim od svojih članova porodice, kako sestrom, tako zetom, tako majkom. Da sad da te pitam, Lakić, eto, čuli smo ovde u Eliti da važi za džentlmena koji, eto, ne želi da priča neke stvari i bitno mu je kako će se... U meni je ovo klasično isfingirana priča. Kako će se uhoditi prema ženama, kako s tim u vezi komentariše što, eto, iz tvoje priče saznamo non-stop priča o tvojoj zlatnoj ribici, razmišlja kako žvaćeš, da li ti je dominantan levi ili desni zagrižaj i tako dalje. Pa da ti kažem, obzirom da evo pričala sam više puta o čuvenom prasetu, čak sam pitala i Đedovića ko je poslao prase, ga poljubim u dupe kad izađem, jer prase je postalo najveća zvezda Đedovićevog rođendana. Znači, više ljudi je sedelo pored mene, tačno se sećam gde je bio Lakić. Znaš ti koliko ti treba da se na jednom rođendanu da imaš 50 ljudi o jadu zabaviš, da viš kako Milena čupa prase. A opet napominjem, i baš bih volila, eto ti možeš zasigurno da vidiš taj deo, gde sam tačno prase štipnula, to je za dupe, jer je prethodno Boža čupo repić da dodani. Za butni deo, butni deo. A pritom, ja prasetinu u životu ne jedem, nego mi je onako bilo gotivno, pa sam ga štipnula. Po njegovom objašnjenju... Ako je to štipa, ne znam šta je čupanje. Ja sam motornom testerom... Samo što nisi uzjekala na njega i odvetala sa ovom nepoznatom pravcu. Vidi da ti kažem. Ono ovo što je sedeo ovde i ćutao. I kao naprasno se ne slaže ni sa čim što ja baljezgam ovde. I ovim napadom na mene, ja klasično mogu da zaključim da je... klasično izradio Marinkovića. Marinković u onom trenutku, jer je Marinković zaista bio protiv Ane Ćurčić, uključio se na način, eto, imam nešto. Vraćamo se na to da i tekako, znači je dolazio, donosio... Pa i tebi neka najbolja prijateljica da pošle nešto, ti uz ratu sa onom pitićeš to iskoristiti, logično negde, mislim. Naravno, a čitava priča, te čuli smo se, te nismo bili u kontaktu, te bili smo, te 3 meseca, te onda sako koji ja nosim. Te kako žvaćem, te da sam neko ko ne sređuje kuću, ne kuva, ne čisti, ne perem šerpu, a bebica jeo keksiplazmu. Cijela priča mu je mnogo bolesna. Mislim da je on ovde iz moje priče od mesec i po dana uspeo da skocka neku svoju priču, jer je jako ljigav i perfidan, ja to mislim o ovom čoveku. Informacije koje sam ja dobila, a sad ću i da ti kažem, da je i tekako jedno govno i ljigavština, da ga se klonim. Mi prvih dana sve možete da propratite. Ja sam bila vrlo onako oprezna kad je on u pitanju. Nisam uopšte nešto mnogo ćaskala. Onda sam krenula ćaskam sa njim i povela sam se time da je tip ono apsolutno gotivan. I imali smo nekakvu priču gde on ničim izazvan. Ja se slažem da misli sam budala, lažav, prevarant, ušao na foru. Ako je neko ovde ušao na foru, to je onda on. Ja ne. A on koji je mene napadao za kontradiktornosti, vezano za verenika stavi na stranu Ani Ćurčića, ne znam jeste mi našli jednu grešku. A pričala sam o tome satima, danima i noćima. Druga stvar,
Mene je pozivao da sam izdajica prijatelja, sam došla da iznosim prlja veš. Ja o Ani što sam iznala je direktno vezano za sukob mene i Ane. Ni jednu stvar još uvek nisam iznala iz Aninog života kao neki deo njenog života, a što nema veze s mojim i njenim sukobom. Treće, ja sam imala puno pravo kao čovek, bivša drugarica, to je moj lični stav, samo zato što sam bila javno eksponirana u medijima i ne želim da se ja i moje deca krijemo. On ovde ima puno pravo i mrtav Vladan kaže i bio je u nekom kontaktu hipotetički 3 meseca i eto, on je prosto sedeo kući i mnogo se nervirao kako ona loše pliva kroz reality. Jeste, ja i nju jesam izdao, ali nisam mogao da podnesem kako ona loše pliva u reality. Dobro, teško mu je palo. Šta njega kurac boli kako ona pliva u reality, druže? Pa teško mu je palo. A jako? Milena, ajde sada da te pitam još 2-3 stvari, pa moramo da idemo dalje. Imaš mnogo tema, ne znam da li ćemo sve stići. Da, o ribici, to sam tela ti kažem za ribicu, vidi. Ako je ovaj ljigavko imao pripremu kao što ja mislim i opciju da uđe u ovaj reality na foru i da se nakači na mene, da bi uopšte uplivao u priču i ovde vrlo jasno tebi daje do znanja. On je ovde rekao, čak moram da ne zaboravim, da kažem... Prošle godine, alo. Jebote, prošle godine nisi dobio ove, nego si se sam guzio da uđeš. Ne, dobio sam prošle godine i ove. Ja to znam, čao. Ove godine ušao si zbog Ane Ćurčić. Ti si pričala sa čednim ljudima vezano za moje ulazek i moj ugovor i sve ti najbolje za... Da nisi ti producent možda majku mu, a? Ne, nego si ti odrastao na Pink televiziji i poželiš da budeš voditelj, a ja potpisala ugovor da budem voditelj. Tako da, ne znam šta je Lakićev problem. Isfingirana priča. Gledaj šta sad hoću da ti kažem. On tebi ladno ovde kaže, ja mislim ili tebi, ili da li kad ste bili ovde, nije ni bitno. Toliko mi je sad konfuzija, milion stvari imam u glavi. On kaže, čekaj, ne mogu, šuškate mi ljudi mnogo. On kaže... Čekaj šta kaže, ovo je jako bitno, pusti me u pičku, materno sada. Ti se setiš prase da ti polučiš. Da, priča on o mojoj kontradiktornosti, alo, ovo je komedija, broj 1. Broj 2, ne radi se o kontradiktornosti, on kaže, decidno, kaže, Milena ovde priča mesec i po dana ništa nije rekla. Kada si ga nešto pitao ti, a on je ovako odgovorio, pa ja ću kao i kuma ima dana da pričam, kao jednog dana. Ja ne vidim, Darko, šta ja ovde o Ani Ćurčić za mesec i po dana nisam ispričala. Zaokružila priču. Znači, vidimo se u finalu, ja te gazim u finalu. I meni, vidi, znajući Anu, ja sam znala da ona šanse nema da uđe. Ja ti se kunem na današnji dan. Ja ću tebe jebati kada jednog dana budem odavde izašla i saznala da nisimo ništa sa Anom. Jer vidi, Ana je možda imala svoje propuste. Stvari koje sam rekla. Ali ja neću dozvoliti da ovaj poltron od nje napravi budaletino, totalno i šljama i da ovde Quasimodo kao fingira jebo nije jebo, a možda nije ništa sa njom imao. A itekako se raspitivao. A da li su se sretali u kazinu, igrali rulet, to ja ne znam. Ja ti garantujem, Darko, životom mojim. Brate, Milena mi je bila ko sestra. Šanse teoretske nema da ga je uvodila u stan. A ti si pričala i ovdje isto, ti pričala da je varala ona... Ne, stani, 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 stani. Milena, Mićo, ja sam to rekla. Milena hoće da kaže, ako je varala Zvezdana sa njenim bratom, ne mora da znači da je sad bila sa svakim koji se stavlja na teret. Bukvalno. Bukvalno. Nego da se on nakačio na nešto u priču da ima nešto sa njom da bi ušao u elitu. Moj brat je došao u prvoj godini srednje škole, a 76. u Beograd. Druže, on s njom neke 3 meseca ili godinu da ga je dovela kući, da ga upoznala s mamom. Darko, ja to mogu potpišem levom i desnom. Dobro, čekaj da te pitam nešto. Mićo, čekaj, moramo da pratimo tempo. Milena, kako bi reagovala kada bi hipotetički saznala da je Ana Ćurčić podnela krivične prijave i tužbe protiv tebe i Marka Đedovića, te fotografije tih dokumenata i spisa objavila na svom Instagramu i takođe objavila story hipotetički gde je apelovala na čitavu javnost i na njene pratioce ljude da joj se jave... da se jave svi koji su slali novac za Anu Ćurčić preko tebe.
Ja se apsolutno slažem, nemam nikakav problem s tim, ja sam o tome govorila. Ako jeste, Bože moj, ja sam tu, znači nisam ja pala s banane, neka je, drago mi je, nadam se da će se svi uplatioci sa svim uplatnicama javiti i da ćemo konačno epilog, neću pričati u Đedovićevo ime, nego u svoje, dobiti na sudu. Đedović ozario kada je čuo. Jeste, jer ćemo ga dobiti svakako. Ja s njom, ja sam to rekla i za to ga stojim. Idem do kraja, do nule, gde će da stoji papir, da je može ona mene zvanično da tereti, pošto sam mlatim s uloškom, može mene da tereti samo za možda skrnjavljanje njenog lika i dela. Nema tu mnogo ni uvrede časti, jer za mnoge stvari imam dokaze. Ja sam se konsultovala sa advokatima, da, tačno znam zašto rekla da tvrdim, a zašto imam saznanja. Tako da, ako je srećno je bilo, vidimo se na sudu. Bože moji, sudovi danas brzo rade, nemam tu da kažem ništa. A mene više zanima da, se bojiš da li će se ona oglašavati, što su ti slali pare. Kako? Jel se bojiš koliko bi ljudi koji su tebi slali pare za Anu moglo apsolutno da se jave? Apsolutno ne, o tome sam govorila od prvog dana, vidi, apsolutno ne. Tome živog zanima. Apsolutno ne, jedva čekam da me izvedu pa da vidimo šta je krivična prijava. Zašto krivična prijava, evo živog me zanima. Kako krivično možeš, ne, šta krivično? Ne znam. Njoj niko nije pretio ništa, ona pretio. Da ti kažem, neka je živa bila 100 godina. Ono što sam rekao. Ja se nadam da je priložila i da je tužila Zvezdana Slavnića, pa možda i to okačila. I ja bi jako voljela, ovim putem je pozivam da se oglasi javno vezano za Lakića, da li uopšte poznaje ovog čoveka i na koji način. Ti ko si je srozala ovde do maksimuma, ti ćeš da se obraćaš Ani i da pričaš nešto superlativ o njoj. Posrala si se ovde u život, govorila si je sve i svašta što jeste i što nije, usrala si se u život, družila si se tolike godine s njom i ti ćeš da tražiš vjerodostojnosti naše društva. Ja sam ovde da zaštitim Anu što se tiče svih stvari, da je plivala loše kroz realitije, da je radila loše stvari, radila, ali te kako nije bila neko koje spavala sa mnom i tekako mi je pomagala kroz život. I tekako je pomagala kroz život. I tekako je neko koje je super lik u odnosu na ovog smrada kako ga ona mene ofira. Ti si smrad, najveći na svetu. Ne smrad, nego smradulja, pošto u ženskom rodu smradulja. Videćemo ko je smrad, videćemo ko je smrad. Da, smrado, a pošto ćeš me jebati, ja bih volio da vidim na koji način ćeš me jebati. Evo videćeš, evo videćeš. Ajde. Evo vidjet ćeš, ima dana, zapišete, tako da sve to za što ću da budem jeban, jebaće me ili ona ili neko od njenih bližih. Ma kako da ne, a pošto nisam derpe, tako da ga uđe to tamo gde treba da uđe, da ću biti jeban. Tako da hvala puno. Ja, eto, kumice moja, jako si britka na jeziku, kulturna i vaspitana, a neka ja ne budem džentlmen. Bitno da je ona dama. Budem li? Stoji mi za toga da nisam džentlmen, ni najmanje. Jednog dana da je ušao na foru, ne džentlmen, a ova je, ja bi najviše volela da uvedete Ivana Marinković. Veruj mi. Veruj mi, ja govorim da vidim Ivana Marinković. Kako tvog velikog prijatelja, oprost. Izvolite damo, kako? Izvolite damo. Kako takav problem? Vokabular? Meni to nije jasno. Tebe kako ćete me jebati? Mene zanima, izvinite, dragi gledalci, 4:15 je smenjen. Kako ćete me jebati? Ne znam kako na koji način? Ti rekla. Vidjet ćemo. Razmislit ću. Stihijski, lagano, polako, razmislić. Jako, iz dva čina, tri čina, kako, na koji način? Imaš još neko pitanje, pošto neće ovog kontrona da postavimo kada konačno. Vaši neki drugari ili kako? Nakačio sam se na kadru. Izvinite što sam podignuo. Ja bih ovako sama voleo i mogao satima, ali nažalost moramo da idemo dalje. Tako, ona je kačila i da će da dođe.